Pre nepunih mesec dana u jednom intervju u Blicu ste izjavili manja je šteta ukinuti penzije nego smanjiti plate profesorima, jer ako propadne prosveta, propada celo društvo. Kakve su posledice po društvu kada se ne ulažu u prosvetu i da li na osnovu vaše izjave možemo da zaključimo da jedan đak više vredi od penzionera ili penzionerke? Dakle, to je izjava koja je naravno mene posvađala sa jako mnogo penzionera, a prosto imam utisak zaista da po običaju nisam uspela da kažem ono zapravo šta sam htjela da kažem. Sa gledišta društva, penzioner je na izlasku. Dakle, za penzionerom će žaliti njegova najbliža okolina, drugi niko neće primetiti da je on nestao sa lica zemlje. Za od obrazovanih ili neobrazovanih mladih ljudi zavisi celo društvo. Vrlo ozbiljne knjige, posebno u 21. veku, danas pišu da budućnost zemlje manje zavisi od toga da li ima ili nema resursa, nego mnogo više zavisi od toga koji je stepen obrazovanja generacije koja treba zapravo da razvija to društvo. Srbija i ovako i onako nema resursa, prema tome ako se ne pozabavi obrazovanjem, ona nema budućnosti. U tom kontekstu ja sam zapravo probala da kažem da država ne sme da dira u prosvetu i da država ako želi da obezbedi budućnost ovom društvu, ne radi se samo o materijalnoj strani, radi se prosto o ugledu. Profesori osnovnih i srednjih škola treba da dobiju ugled najznačajnije kategorije ovog društva. Daleko značajnije od vojske, daleko značajnije od vlade, daleko značajnije od premijera, daleko značajnije od svih drugih poslova koji možda mogu biti pojedinačno životno važniji za nekoga, ali za društvo u celini mislim da je to najvažniji posao. Evo, to sam probala da kažem, nisam zaista želela da ostavim penzionere da umru od gladi i izvinjavam se svima koji su me tako razumeli. Hvala. Jel mogu samo da pomognem, profesorki? Pošto ste pomenuli ugled prosvetnih radnika, čini mi se dve stvari najbolje govore o tome kakav je ugled prosvetnih radnika danas u Srbiji, odnosno kakav je odnos države, odnosno vlasti prema obrazovanju. I dan danas stoji u zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja odredba koja kaže ukoliko roditelji ili staratelji pretuku profesora, bit će kažnjeni prekršajnom kaznom od 30.000 dinara. Da znate da je za Kučića, ako kaštigujete na ulici, 300.000 dinara. Dakle, bolje vam je da prebijete 10 profesora nego jednog Kuča. Ja se izvinjavam, ako mogu nešto dodam što se tiče ugleda. Evo sad dođem u paradoksalnu situaciju da branim vladu. Dakle, nije pitanje ugleda profesora samo pitanje vlade i države. Pitanje je svih nas, građana ove zemlje. Dakle, pitanje roditelja, prevashodno, koji ne rade ništa da u očima svoje dece podignu ugled tih profesora. Pitanje je konačno nas. Evo, vi se pogledajte međusobno, neću terati nikoga da digne ruku. Koliko vas je izašlo da učestvuje u protestima prosvetnih radnika? Da im pomogne da se izbore za bolji status u društvu. Ja bih rekla, izvinjavam se pojedincima, vrlo malo, jer kad god su bili na ulici bio je to mali broj. Dakle, celo društvo nije smatralo da ima obavezu da se pozabavi pitanjem ugleda prosvetnih radnika. Pa onda, naravno, kad društvo ne vrši pritisak, ni vlada neće da reaguje.